Ćao svima, dobrodošli u moj novi video i danas sam odlučila da snimim jedan video o kome ću govoriti o top 10 proizvoda ispod 1000 dinara. To su svi proizvodi koji su po mom mišljenju jako dobri za tu količinu novca. Neki su ispod 1000, tipa 200-300 dinara, neki su malo skuplji 700 i 800. I tako želim da vam pokažem i da vas posavetujem, možda vam se neki proizvod dopadne pa ga kupite. Ja se nadam da ću vam pomoći i ostanite sa mnom do kraja videa. Inače, bukvalno već sat vremena idem YouTube-om i tražim ideju koji video da snimam i u zadnjem trenutku sam videla ovaj video, izašao mi je sa strane preporučen šta mogu da gledam i rekao, e, to ću da snimim, tako da hajde da počnemo. Ovako, prva stvar koju želim da vam preporučim jeste EOS balzam. Ovaj balzam sam ja dobila sa stranice na Instagramu EOS Balzam iz Srbije. Ostavit ću vam link stranice u opisu videa. Samo trebate da im pošaljete poruku na Instagramu i oni će da vam pošalju. Košta, ja mislim, 800 dinara, tako nešto. I ovaj je moj omiljeni, ja imam dva. Međutim, ovaj mi se više sviđa zbog mirisa. Miris je jako slatko, voćno, summery i evo ovako izgleda. Ne ostavlja nikakav trag na ustima, onako malo se usta presijavaju, međutim jako ga volim, prvenstveno zbog mirisa i hidratacije. Sljedeći proizvod koji imam za vas jeste nešto za one devojke koje vole mat nokte, a to je ovaj Golden Rose Matte Top Coat. Dakle, stavite samo jedan sloj ovog laka i lak na noktima vam skroz bude mat. Ovo je bilo u Liliju 230 dinara, ja mislim, i nisam bila sigurna koliko će dobro da radi za tu sumu novca, međutim, ovo je stvarno čudo. Bukvalno vam je samo dovoljno da stavite jedan ovako sloj i plus je četkica ogromna i nokti su vam skroz mati. Ja lično obožavam više mat nokte nego one koje sijaju, tako da ovo je nešto što sam koristila non stop i mislim da se nećete razočarati ukoliko ga kupite, a i da se razočarate, veoma je pristupačan, 230 dinara, tako da možete da poklonite drugarici ili mami. Sljedeća stvar jeste ova Garnier micelarna voda. Probala sam Eucerin, Miksa i Garnier micelarna voda. Ova mi se za sada najviše sviđa. Ja kada skidam šminku uveče, prvo koristim mleko, zatim micelarnu vodu. Sad, ova mi nekako najbolje skina ostatak šminke koju sam imala nakon što sam koristila mleko. I zato želim da vam je preporučim. Ova je 400 ml i ovako je baš velika. Nisam sigurna za cenu, možda je oko 300 dinara, 400. U Liliju idem ima da se kupi, ima da ne sumnjam da ima na još mnogo mesta. Tako da nećete se razočarati ukoliko želite da skinete šminku efikasno sa nečim. Ovo je ono što ja preporučujem. Maskara koja je po mom mišljenju najbolja maskara jeste ova Maybelline The Rocket Volume Express. Pričala sam o njoj bukvalno 1000 puta. Ali stvarno mislim da uveličava trepavice pravih crne. Bukvalno sve što tražite od maskare dobijete u ovoj Maybelline The Rocket Volume Express. I možemo samo na sekundu da pričamo o tome koliko je pakovanje zanimljivo i slatko. Teget sa pink slovima jako mi se dopada i još malo pa ću da je potrošim. Cena ove maskare je, ja mislim, 800 dinara, možda malo više, malo manje, sve zavisi gde ćete da je kupite. Ali ima i u Liliju i Demu i u svim prodavnicama. Sad imam još neke beauty stvari, to jest stvari što se tiče šminke. Prva su ova dva Essence Hello Autumn Lip Cream. Iako je ovo iz jesenje kolekcije, još uvek mogu da se nađu u Liliju i Demu. Nisam sigurna, znam da ima u Liliju. Ove mi je kupila Tijana Minić. Ona je moja drugarica, piše blog Tijana's Diary je njen blog, ostavit ću vam link u opisu, stvarno je sjajan blog, morate da ga pogledate. Ona mi je ovo kupila za rođendan sa još nekim stvarima, iznenadila me je. Inače, nazvane živim u istom gradu, pa je došla specijalno da mi iznenadi za rođendan. A sljedeći, to je ovo kao iz iste kolekcije, samo druga boja, jeste ovaj malo svetliji. Dakle, ovaj je u boji Beautiful Fall Red. Ovo je Keep Calm and Go Walk, zanimljivi nazivi, ali jako su pigmentovani, ovo je bukvalno kao krema, dakle, evo ovo je prvi, ono što mi je kupila Tijana, a drugi je malo svetliji i daje onako nude nijansu na usnama. Dakle, ne znam koliko možete da vidite, ali skroz je zanimljivo, znači usta su ovo mekana posle njega i bukvalno kao da imate kremu na ustima. I savjetujem da kupite.
ukoliko volite sjajeve krvine koje su pigmentovani. Nisam sigurna za cijenu ova dva, zato što sam ovaj dobila na poklon, a ovaj je kupila moja majka. Međutim, sigurna sam da su ispod 1000 dinara, pošto su Essence. Kad već pričamo o sjajevima i karminima, imam jedan crveni karmin. Dakle, mislim da svaka devojčica, devojka, tinejdžerka, svejedno, treba da ima crveni karmin kod sebe. Onaj koji ja najviše volim jeste Rimmel Kate Moss u boji 01. Običan crveni, međutim, postojan je jako. Kada ga stavim uveče za grad, cijelo večer mi ostane, nema veze šta radim, da li pijem nešto ili tako dalje. I evo ovako izgleda, najobičnije crvena boja, ali ono što se izdvaja jeste postojanost i ova mat kutica, prelepa. Cena ovog je 500 dinara, tako nešto. Sljedeća stvar koju imam jeste stvar za kosu. Imam još stvari što se tiče šminke, ali želim da promenim da ne bude samo šminke. Želim da pričam o proizvodu za kosu koji sam koristila svaki put, gotovo svaki put, dobro, ne baš svaki put, ajde da ne preteramo. Nakon što oberem kosu, ovo je Macadamia Healing Oil Treatment, ovo je najmanje pakovanje. Ja sam prvo mislila da je full size, ali ne, ovo je najmanje pakovanje, koje košta 500 dinara ili 400, nisam 100% sigurna. Jeste to dosta novca za ovako malu, za ovako mali proizvod. Ali ja ovo koristim od nove godine, svaki put kada perem kosu. Dakle, perem kosu jedem u možda 5 dana, 6, sve zavisi. I svaki put stavim samo na, možda odavde pa dole. Bukvalno mi trebaju dve kapljice za jednu stranu i dve kapljice za drugu. I kosa je mekana. Kosa se lako raščešljava, vidi se da je zdravija. Dakle, nije kao ni proizvodi koji vam trenutno prave kosu zdravijom. Da, ovo je nešto što savjetujem ukoliko želite da oporavite svoju kosu i ne samo da je oporavite, već da vam bude što mekša, što lepša, to je ono što svi tražimo. Ima da se pronađe u Alexandro Cosmetics online i online and off. Šalim se, online i imate u prodavnici. Potražite na Google Alexandro Cosmetics Healing Oil Treatment Macadamia. Ukoliko želite da se šminkate, wow, kakav početak. Ukoliko tražite paletu senki koja je dobra, ukoliko tražite prirodnu nijansu senki koja je dobrog kvaliteta, preporučujem Golden Brown W7 Eyeshadow Palette. Ova je paleta koja sadrži 4 senke za oči. Dakle, imate ove dve prirodne i ove dve malo tamnije, međutim nisu toliko tamne. Mislim, ovo jeste pigmentovano, ali imamo ovo crno od eyelinera, izvinite. Ali vidite kada se razmaže i nije toliko strašno. Dakle, ovo je ono što možete da koristite ukoliko ste početnik, ukoliko... ne znam što sam tala da kažem, ali zaista je dobra paleta. Ja trenutno se šminkam isključivo sa onom mojom NYX paletom što sam pokazala u prolećnoj kupovini videu. Ali pre toga sam koristila ovu non-stop, zato što je stvarno dobra paleta. Kupila sam je, zapravo dobila sam je za Božić od mamine drugarice, ali ne znam gdje može da se kupi, mislim da može u nekim manjim parfimerijama ili tako nešto, mislim da nema u Lidlu i Demu i tim prodavnicama. Nemojte da je ne kupite zato što ćete se pokajati, jer super je paleta. Zatim imamo karmin koji koristim gotovo svaki put kada se šminkam. Zapravo ja imam možda 3 karmina koja menjam, samo ta 3 nosim. Ostale sam stavila tamo gdje mi stoji šminka i uopšte ih ne vadim. Ovo je jedan od karmina koji non stop koristim. Pokazala sam vam, ja mislim, milion puta. NYX Whipped Caviar u boji Whipped Caviar. Dakle, nijanca koju koristi Kylie Jenner. Lepa nijanca, prirodna. Uz to koristim jednu olovku za usne, međutim možete i bez olovke lako da nanesete, zato što je skroz mat i uvek moram da pomirišem ovo, ne znam iz kog razloga. Kupila sam u Alexandro Cosmeticsu, košta 600 dinara, mislim, 620 dinara. I koristim ga gotovo svaki put kada se šminkam, već sam rekla. A koristim ga od decembra, tako da nije mi se puno potrošio, mislim da ću da imam još dosta proizvoda. Dakle, ne troši se brzo, to je ono što hoću reći. Ne znam da li ste me razumeli. Posljednja stvar koju imam za vas jeste bronzer. Ukoliko tražite bronzer, možete otići u Lili DM i vidjeti milijardu bronzera. Ova Aura poslala
da ih reklamiram pre možda 2 godine. Ovo je u boji 907 Sunshine. Ono što mi se sviđa jeste da je ovaj bronzer ogroman, ali ogroman, ljudi. Ja ovo koristim već 2 godine. Mislim, koristim ga tipa 2 puta mesečno, ali nije se, čak ni ovo sunce koje je na površini nije skinulo. Dakle, nema šanse da ga potrošim. Ima... Ovo je teško, dakle, ima premnogo proizvoda, košta oko 900 dinara. Međutim, možete ovo ako kupite da koristite ceo život lagano. Ja mislim da bi mi ovo bilo dovoljno za ceo život da ne istekne iz roka. Definitivno ga bih ga koristila ceo život. Vi idite i probajte tester i vidite da li odgovara vama. To bi bilo sve za ovaj video. Ja se nadam da vam se dopao, da je bio od pomoći i bilo što. Vidimo se u narednom videu. Ćao! Ovo je... Kako sam tala kažem? Da ne verujemo... Ok, evo... Ali ukoliko ne letite na nju, nemojte da... se stidite da joj kupite, ne kaže se tako.